Da, gut. Opet preko terase, a? E pa mislim, savete, da je krajnje vreme da se privikneš na moju sve prisutnost. Aha, ovo znači do sad si bio neprimetan. Ma nije to, nego imam jednu fenomenalnu novost da ti saopštim. Ajde. A, pa hoću, nego prvo sedi. Raskomoti se, izvoli. Ajde, šta si se stisao sedi tu? Znači, misliš onako kao, kod svoje kuće došla sam, u svoju kuhinju. Čuti, mogu da sednem. Čekaj, uskoro, saveta, sasvim uskoro. Uskoro ću početi ljudima da iskačem iz frižidera. Pa to je sjajna vest. Pa šta da ti kažeš? Pa to znači da će moj frižider biti manje opterećen. Možda, ali ćeš me zato gledati non stop na TV-u. Čekaj, ti to ozbiljno? Na, slušaj. Kako to? Tvoj Luka se prijavljuje za velikog brata, a? Šta kažeš? Ti si lud. Molim? Pa ti si mental. Ja mental. Kako ti, šta ćeš ti na velikom bratu budalo jedno? Saveta, paziš da pričaš. Ti si taki, mi nisi normalno. Saveta, ja mogu da odem. Idi. Ali da idem. Pa idi, ali nemoj da ideš velikog brata, molim te budalo, nemoj se brukaš. Sram da ti bude. Sram da ti bude. Sram da ti bude. Tebe će da zadrže zato što znaš da kuvaš, Luka. Hoće da ide u velikog brata. Najebri da te nominuju odmah zato što si dobar frajer. A vidiš, Saveta, ja mislim da je to ipak odlična promocija. Aha, misliš za tebe? A, ma ne za mene, kako ne razumeš, za flert, znaš? Šta radiš? Pa suvoti ovo, ko zna koliko stoji tamo. razumeš, znači to ti je promocija za flert. Aha. A ti, ja stvarno tebe ne razumem. Umesto malo da se ogrebeš o moju slavu, ti samo ovde nešto kukaš. No neka hvala, meni je celebrity od ovde, od onih ljubičenih. I samo mi još fali da krenu po ulici, da me saleću, da me pitaju, e, a kakav je Luka privatno? Ej, ej, šta bi im ti rekla, a? Eto, ja bi njima rekla da ti uvaljuješ se meni na gajbu i da mi prazniš frižider i da voliš da se oblačiš kao žena. Lepa Zorka, da to bilo samo jedno. To jedno, ali voliš se i delo ti se. Pa veri mi, isplatit ćete se, evo, samo zamisli. Zamisli da postane slavan, popularan. Svi znaju da smo mi prijatelji onda kad krenu koleginice da te zagotive. Pa kad krene ona priča, pa onda, znaš kako to ide, svi tračevi, pa ko je, pa kakav je, pa šta je. A ti onako sva blistaš, što je ti lepo, a? Ne podržavam, šta više, oštro osuđujem. Ne možeš da se prijaviš za velikog brata, tačka. Si bezobrazno. Mogu barem da vežbam ovde kod tebe za casting, a? Ajde, molim te, vidi, vidi. Ispeglam ti lepo ovo, a? I napravimo blande sa cipiripijem. Ajde, ajde, kad te molim. Nikad nećeš odrasti, mali veseljače. Vidiš, na tu kartu ću da igram. Mladolaški šarm, nenametljivost. Dakle, kao što sam rekao, mladolaški šarm, nenametljivost, a povrh svega, obdarenost. Opa. Oblan. Obdarenost za oblande, Bože, saveta sam. Sad si piripim. Da. Jaj. I kad je taj casting? Joj, ne pitaj, za dva dana. I dobro, šta ti tamo treba da uđeš i da im pričaš što sebi? Pa kako se zovem, ko sam, šta sam i odakle sam. Kako? Pa ne znam, čekaj prvo da pojedem nešto, ne mogu na prazan stomak. Saveta, pa bit ću popularan, ko Beatlesi. Vidjet ćeš, kajat ćeš se. No, evo, već je kajem. A mislio sam i da ti prepustim kola na čuvanje, ali dobro.
No, pretpostavljam. I brigu o restoranu u tvom osustvu. Pa kome drugom da ostavim nego tebi? Odmah sam znala da ti nešto tako treba. Pa dobro, ne bi ti škodilo malo flerta dok nisam tu. Samo ti zafrkala, a šanse su ti sve manje, što je meni vrlo drago. A kakve su oblande? Odlično.